Ne zanima me više. Osobe koje imaju 22 godine i pričaju o skijanju u spoljnom svetu i o steroidima i dođe ono psihički polupani, me ne interesuju više u realitiju. I Mića, koji... Šta kažem? Ja sam noćas bunca, održao sam sastanak. Da, Uroša sam probudio. I u njega sam probudio i dečko gleda i ne može da veruje. Ja držim sastanak, saopštavam nešto. Ja sam se skroz poremetio. Ja kad čujem te morbidne stvari, ja se sad poremetim. Da. I to je duševni bol trenutno. I strah za život i to ja se sad osjećam ugroženo. Nisam. Evo sunce, cijelo jutro, oblaci. Ne bih previše na tret, nije ti upadat, ne. Šta imam, bre, ja došao sad ispod. Ti proveri bubicu, nisi uzeo moju. Tvoja bubica je bila na tvojom, peca. Ja pojma nemam, ali sam zatekao bubicu u kupatilu sinoć, koja je bila znatno skraćena u vidu kanapa ovog oko vrata. Kako si se spolio? E, ja sam zaboravio da imam bele obrve. Sinoć je ceo sto blenta u mene, nisu hteli da prestanu da me gledaju. Ja ne znam zašto svo vreme. Idem na kapiju. Sve će kaća na kapiju.